Znači, po vama, da se mi Srbi dovedemo, da poštujemo Boga, mislite da bi nas Bog pogledao i da bi nas sačuvao? Pa naravno da bi nas pogledao. Vidi, to se dešavalo u istoriji. I to Bog kaže, kad bi narod moj držao zapovesti moje i uredbe moje i zakone moje, brzo bih pokorio neprijatelje njihove pod noge njihove. Znači, kad Bog vidi želju jednog čoveka u Srbiji, da želi da napreduje, da želi da bude bolji, ali da postoje okolnosti koje mu ne daju, odavde satanisti, odavde ovi kerovi, odavde ovi, odavde ovi. I kad Bog vidi da postoji želja kod jednog broja ljudi u Srbiji, da hoće da se razvijaju, da hoće da napreduju, nisu oni savršeni, ali imaju tendenciju da rade na sebi, pravi neke male korake svaki dan da mu bude bolje, trudi se, Bog vidi ljudska srca, i to ono što piše u Bibliji, kaže Bog ne gleda ono što čovjek gleda ono što je spolja, a Bog gleda na srce. I kad Bog vidi da postoji jedno minorno zdravo tkivo u Srbiji, koje hoće da napreduje, hoće da se razvije, koje hoće da brine o svojoj deci, onda će Bog da interveniše. I to je nama jedini spas. Ovo sve drugo je šuplja priča. Ja uzmem u demokratiju da ja dođem na vlast, da ja budem predsjednik Srbije. Miroljub da bude predsjednik Srbije i stvari će se provoditi. Šta će se provoditi? Ne može ništa provoditi. Dođe NATO i izroka me. Razumeš? Dođu ovi ustaški mediji i satanizuju me da sam silovo ovog, da sam dilovo drogu, da sam pobio 500 ljudi. Razumeš? Ko što su satanizovali Dražu Mihajlovića, ko što su satanizovali Slobodana Miloševića. Razumeš? Prvo te satanizuju, onda te izrokaju. Šta bi ja tu mogao, ja predsjednik Srbije? To je neozbiljno. To samo neko ko ne poznaje kako sistem funkcioniše misli da kad bi ja došao na vlast u demokratiji da bi se nešto promenilo. Kad bi ja došao na vlast u teokratiji, možda bi se nešto promenilo. Ako Bog misli da sam ja sposoban da nešto u praksi uradi. Možda ja ovo pričam. Ja sam nešto uradio u mom životu i privatno i tako dalje. Možda ja imam neke rezultate, pa možda bi ja nešto mogao da uradim, ali... Znači, to je jedini da nas Bog pogleda i da zaštiti od svetskih satanista. Ovo sve drugo je utopija, šuplja priča. Mi ćemo da promenimo vlast, pa će nam biti bolje, mi ćemo ovo. Imaš vlast koja ti omogućava da i ovi mogu da se razvijaju, i ovi, i ovi, i ovi, i ovi, i ovi. Ali ako hoćeš da imaš privilegije, onda, brate, budi deo sistema. I nemoj mnogo da blejiš i da filozofiraš.